Pa dobro, sigurno da smo juče probali neke nove stvari. Mislim da smo zadovoljni kako smo igrali, izgubili smo 1-0, ok, promašali smo mnogo šansi. Još uvek je novi tim, kažemo, igravamo se, mnogo novih igrača, ako uporedite, ovaj, kažem, tim koji verovatno će početi, ako uporedite s početnom sezonom, to je mnogo, mnogo novih igrača, posebno u odbrambenoj liniji koja je najsvetljivija, ali i dalje glasimo za apsolutnog favorita i jednostavno, zadovoljni smo kako smo se uigrali i očekujemo da će protiv Škendija to izaći na videlo. Pa dobro, sigurno da se osjećaju posljedice odlaska takvog igrača kao što je Stefan Savić. Jednostavno, ne samo kao igrača i kao dečka koji donosi dosta za atmosferu Partizana, međutim, priznanje skup kvalitetnih pojedinaca i bit će i za mene, za njega dostojne, nedostojne, to ćemo da vidimo, ali jednostavno nedostaje, ali Partizan može naravno bez svakog. Pa dobro, jednostavno šef je analizirao, malo smo pričali, da to znamo za tog napadača koji je najopasniji. Imamo stručni stav fenomenalan, tako da ćemo sigurno analizu napraviti kako treba i neće biti zime za sredu. Ja možda i jesam, javio sigurno da Srbiju stavim ispred svega i da sam Srbin u duši, međutim, nacionalizaciju nikad ne volim da iskazujem. To su isto ljudi od krvi mesa, tako da ja se opterećujem njihovom. Sigurno ću imati dodatni, možda dodatni motiv neki, ali ne u smislu neke nacionalne mržnje. Kako je Jeste, pa sezona? jeste, sigurno. Ja čekam da nedostaje mi i da čekam da se ponovo napune.